veselej koju sam očekivala. Dobroveče, Sandra, dobroveče. Milice, kakva je energija na sceni, čoveče. Marko, dobroveče, ti se energetski pokidao, da. Pa ti si njen dečko, a njoj se sviđa tvoja devojka. Jer sam shvatila fabulu. Samo on je Mensur. Dobro. Kako on je? On je Mensur. U prevodu. Dobro. Sad mi pali ono, znaš Instagram onog, one matematičke jednačine. Izvolite, Sandra, djuskala si uz ovu pesmu, fenomenalno. Da, pa svidelo mi se, mislim, Sandra peva, nema tu šta da komentarišem. Top, super ti je haljina. Imaš isto haljinu kao i ja? Imam je i ja. Da, komentarišemo deke i ja da ti pozivim cipelice. Su dobre. Da, super bi ti legle. Nema. Pa zašto nekada nešto ne uradiš? Molim te, evo, 100 puta sam ovde bila. Znači, svaki put sediš. Zašto? Ostajem dosledan. Ne mogu. Stvarno ne mogu da cirkuzam. Eto, oni su dobro. A malo nešto, bar. Ne mogu. Nije mi ni do pesme, ni do igranja, veruj mi. Nije ti do pesme? Pa nije mi u ovom trenutku, veruj. Dobro, nikome nije do pesme. Pa osim nama. Ne bi ni tebi bilo da si unutra, veruj. Pa znam, dobro, veruj. Evo, Sandri jeste do pesme. Dobro, da, njoj jeste, ona je to odradila stvarno super. Sve pohvale. Mico, super si pratila Sandru. Hvala. Lepa si. Tako da, eto, meni se to svidalo. Hvala puno. Hvala ti. Evo, Filip je džuskao isto, stao nije čovek. Ajde, dok dođe do daha, Dejan Milićević. Sa sve motkom. Filip je kao oni kad se na sličuganju, kada završe nastup svoj, pa onda zadihan i ne može još uvek. Da, jel da? Evo ja ću. Ne, Filip je kao ono, znaš, pošto si skijanje... Umetničko, ne, umetničko klizanje. A to, znaš što sam ja mislila? Znaš onaj vazduhom što se puni, ono što igra onako. Onaj, znaš? Čekaj, ti imaš nešto protiv ovog savršenog plesnog momenta ovde koji bi... Ne, apsolutno, to je i savršeni scenski moment. To je takav igrokaz on nama davao ovde. Ima i motku, jesi videla? Videla sam. Sve ima. Da, Marko je pokidao, naravno, to je standardno. Nećemo pričamo više o tim umetnostima na stolici. Sandrice, izgledaš božanstveno, fantastično, standardno sve, genijalno, s tvoje strane, dobra haljina. Nemam takvu, stvarno. A Milice, prvo, fantastično si uz nju uradila sve što je trebalo, energetski, sve, ali koliko si lepa sa tom kosom i s tom šminkom, dete, znači, ja ne znam, ta prelepo ti stoji i frizura i šminka, izgledaš svetski i zajedno sa Sandrom u paru ste pokidale. Mnogo ste bile energetski jake, mnogo. I drago mi je da ti tako mlada si uspela da ovog giganta, da ovog dinosaurusa muzičkog ukrotiš. Svaka čast. Hvala. Hvala, Mensur, zadovoljno se smeje. I eto, sve vreme je nasmejan i srećan. Da, da. Dobre, možemo kući da se vratimo. Sad možemo kući, da. Pajo? Dragi! Fantastično, stvarno. Skinuli ste i taj fazon 2000-te sa frizurama. Mnogo žustro pevaš, ono, svaka ti čast. Moraš nešto da uradiš kada izađeš, ono, pod hitno. Valjda ću, nadam se. Pa da, nađi nekog producenta, nešto moraš od greota da ne uradiš. Okej, hvala. Styling fenomenalan, tako nešto jednostavno i lepo uklopljeno. Đedović, brate, rekao bi nešto, ali znaš, kad ništa nisi diura, ono... Desetka, ono, stvarno super. Do sad mi se najviše sviđa ovo, zbog energije, vas dve, stvarno onako, idete zajedno. Tim ste, super, svaka čast. Hvala. Hvala. Hvala, Filipe. Kako je bilo? Brate, razneli su me na protone, neutrone i elektrone. Elektrolite, magnezijum, sulfat. Ne, stvarno su iskidale majke mi rešička. Zbog tih resica na haljini ti oči dolaze od izražaja. Rešička rešila. Reši, buzu, reši. Đedoviću, da li si planirao možda da se baviš muzikom? Čim izad? Nastavit ću isto koji do sada. Nema pesma, top, tako može se zove pesma. Neozmjeno ste iskidale i Milica i Sandra, uklopili ste se top. Nemam bukvalno njenu zamerku. Nemam.
Osim. Hvala. Hvala. Nadice, kako je vama izdobojeno? Dobro večer, trio fantastika. Ja ću se složiti sa dekim vezi Milice. Da počnemo od Milice. Zdravo, Milice. Ove, drago mi da te vidim. Prvi put te vidim ovako, naravno, uživo. I da ti kažem, ovaj, što se tiče tvoje ljubavi, moraš da imaš malo i povjerenja, jer povjerenje mora da postoji u toj ljubavi. Ovaj, ne znam šta drugo da ti kažem, pratila si Sandru ekstra, da ti kažem. I slatka si vrlo i lepa i nemam reči. A vas dvoje, da vas pitam nešto. Đedoviću, gori Holandija za tobom. Je, pozdravi ih puno. Pozdravi Dacu. Daca, kako li miriše Holandija dok gori? Da, Daca i Mirko Pešić su te jako pozdravili. Pozdravi ih puno, pozdravi. I vidimo se kad izađemo. Bila sam, da, kod njih i puno su te pozdravili. Evo i sad su poslali poruku. E, pozdravi ih puno. Inače, da ti kažem, imaš Oscara, prvi statista za Drugoviziju. Gori si nego ja. Normal, bar za nešto. Jako mi je drago, imam tremu da vas vidim uživo. Kako si ti, jesi dobro? Kako si? Odlično, kuk mi je dobar, sve u redu još. Mogla bi da dođem na neku žurku. A za Sandricu, šta mogu za moju Sandricu da kažem? To je, znaš, rodila me majkica da budem pevačica. To ti je, to je i vrednica. Ti si Sandra, ja bar mislim, jedina uspela da iskoristiš, da prezentuješ svoju profesiju. Jako mi se sviđa, uvek pevaš, uvek igraš, ali to je tebi verovatno u krvi. Naravno, Kruška ne može da ima jabuku zbog tvog... Jedem više jabuka, da znaš. Tako da mi je drago da vas vidim, nastup je fenomenalan, to bez daljnjega. Ovaj, fini ste mi, slatki ste mi, nemam reči, Milice, želim ti svu sreću, inače, zaista, mlada si, popravit ćeš se u tom poverenju, u ljubavi. Ne znam da li dovoljno lepo pevaš ovako kao moja Sandra. Ne. Ti si kao ja, malo statista, malo tiho, malo šapućeš, jel? Tako je. Obećala je da će sad na svadbe da ide, da ovaj vežba. Da, pa vidjet ćemo. Da, mogu i ja. Za neke veterane. Da, da jedeš koske. da jedem koske. Ovo, drago mi je da vas vidim, fenomenalno nastup. Sandra, ti znaš, ja sam jedva dočekala da vas vidim, veruj mi. Love you, Nado. Stvarno, pratim vas. Puno vas volim. Pozdravić. Hvala, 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 Nadice. Hvala. Hajde da čujemo, Tanja, šta kažeš? Evo, sad nisam pogledala. Jel može? Može, izvoli. Čirko, izdominirao si. Samo ću zbog tebe da dam ovoj numeri 12 poena, Sandra, šalim se. Hvala, pozdrav za Čirka. Čirko izdominirao, to je van svih pravila. Standardno, Đedović, naravno. Milice, složit ću se sa Dekijem, izgledaš stvarno svetski. Ta frizura, razmisli malo da ostaviš... Tu tako malo, da budemo zajedno. Super si se snašla. Sreće pa je matrica bila takva da nije bio čist glas, pa ste super to izvele, a imala si pored sebe, što kaže Deki, muzičkog dinosaurusa, o kome prosto nemam više reči. Prosto, ne znam što... Evo vidiš, kad ja nemam reči, kad novinar nema reči, to je to. To je definitivno. Svaka čast. Hvala, Nemanja, šta kažeš? Pa šta mogu da dodam sve na sve ovo, zaista bilo je fenomenalno. Sve čestitke i od mene imate, dobit ćete glasove, ne bojte se. Hvala ti za divnu ispovest koju si dala za naš vikend specijal. Bila je jako gledana. Mnogo ispovesti kako sa ljudima iz Bele kuće, tako i sa poznatima gledat ćete u našem vikend specijalu. Milice, imam samo jedno pitanje za tebe. Vidim da si bila dosta vesela na samoj sceni. Ne znam da li si gledala svoju jaču polovinu. On se baš time ne bi mogao pohvaliti. Pa da, bila sam vesela, ja sam generalno eto takva. Drago mi i čast mi je što sam sa Sandrom i Đedovićem, eto, on je tu kao naša podrška. Nadam se da je i on zadovoljan, ne sumnjam u njega. Moja konstatacija je bila da on nije baš bio dovoljno veseo na ovoj bini dok si ti... Razumem, pa da, on je ovaj... Eto, nije u njemu želja bila sa Stefanom. Da li mu možda nisi dozvolila? Ne, ja njemu apsolutno nisam pričala ništa što se tiče tog nastupa. Ispoštovao je zadatak. Eto,
ispoštovao i mene, tako da, da se ja ne bih osjećala loše i jednostavno tako se on osjećao i radio u trenutku šta je hteo. Ali zaista Mina i on su bili fantastični na bini, je ti se dopalo? Jeste. Osmeh je nekada mnogo važniji od onog što imaš ili jeste, pak šta nemaš da kažeš. Jeste, ali osmeh uglavnom ima dva značenja. Tako želim puno uspeha, svakako sve čestitke od mene. Hvala puno. Evo, prvo su to te emocije koje se nekada i sakriju i... Da, nekad kažemo mi žene i muškarci, posebno osmehom, izvoli. Ili nekad se možda najviše kaže kada se nešto prećuti, izvoli, Nevena. Da. Ćutanje nekad više kaže, da, da, upravo se kaže. Ne umem da ćutim, ja kažem, pa bukvalno nema veze, dobro zvuči. Da. Dobroveče i od mene. Mislim da bolje zvuči sad moje ćutanje. Najlepše zvuči. Dobroveče od mene. Dobroveče. Bili ste sjajni. Ovo se zove bomba na sceni. Što bi se reklo, Đedović, ti si bio između dve vatre. Da, znaš što to ličilo, da se ja još mrzmao tu oko njih. Tako da ovo je stvarno bilo super. Jel ti više prije da budeš između dve vatre? Pa, super je. Ti više voliš vatru u zadruzi? Vatru u zadruzi, ne umem ovde da se ponašam, posebno kad hvalite, meni je to, znaš, lepše mi je tamo, verujem. Bili ste super, Milice, za tebe pitanje, ti si bila ovde ultra vesela. Ispratila si Sandru, Sandra, svaka čast izgledaš sjajno. Hvala vam. Ali ja nisam ni sumnjala u tebe, ti nas digneš sve na noge ovde. Ne znam, ja si primetila da publika, svi smo bili na nogama. Da, hvala publici koja je igrala, hvala puno. Da, Milice, ti si bila ultra vesela na bini, ali smo primetili da si plakala dok si gledala nastup Mine i Mensura. Zašto? Pa iskreno, eto, ja tu pesmu volim i jednostavno, od kada je izašla, ja sam nekako... Uvek me je ta pesma nekako rastužila, tako da krivo mi je, evo rekla sam i u intervju da je Mina mogla da završi svoj nastup, ja mislim da bi to bilo, da bi jako lepo to iznela, tu svoju emociju i to je to, ali pesma kao pesma izaziva ta neka osjećanja, emocije i to je to. Znači ti hoćeš da kažeš da si plakala zbog pesme? Ja nisam plakala zbog Mine, sigurno. A kako komentarišeš Minin nastup? Lepo je počela, zato sam i rekla da je trebala da završi taj nastup, jer smatram da bi jako lepo iznela sve to. Ok, bili ste sjajni, hvala. Hvala i hajde da čujemo i šta sad kaže Ana, možemo ovde da ostanemo tu negde? Evo tu, da. Za drugari, dobroveče i od mene. Definitivno jedan ovako energičan nastup se čekao večeras. Podigli ste nas na noge i nas, da, i ja mislim ceo studio. Svaka čast, bilo je fenomenalno. Ja tu ništa ne bih dirala. Đedoviću, ti si objasnio. Šalim se, naravno, ali nisi odmagao što je najbitnije, je li tako? Odmogao bih im svakako da sam se pokrenuo tako da bolje što sam. Ovako je bolje bilo, je li da? Naravno. Stvarno ste bili sjajni, super. Sve pohvale. Hvala. Hvala puno. Dobroveče. Dobroveče. Mi smo donijeli jedan kolegijalan stav. Rešićka rešila. Vrlo prosto i kratko i jasno i mi smo to od tebe i očekivali kao i sve za drugovizije unazad. Ako si imao ulogu, kako si rekao, Mensura, je li tako? Pa dobro, onako delovao si mi u rebusu, mada ti najbolje pokažeš svoju ulogu kad sediš i ne radiš ništa. Milice, iznenadila si me kako si onako vrckala, igrala, bila vesela. Ja negde tebe ne doživljavam veselom osobom, ne znam zašto. Ti kažeš da to jesi, ali valjda nekako mi iz kuće dobijemo tu drugačiju sliku. Ali sad si me uverila da imaš to u sebi, pa bi bilo dobro da i dalje se ponašaš, kako da kažem, tako, da i drugi te dožive totalno drugačije. Pa, u pravu ste, složila bih se sa vama, ali jednostavno u kući je drugačija atmosfera, evo već 7 meseci sa istim ljudima, nije sve jedno, ne možete ni da se istaknete u tom smislu te pozitive, jer sve gore i gore je, tako da zbog toga, eto, sad sam pružila mi se prilika da pokažem i neku bolju stranu i lepšu sebe. Svaka čast za sve. Hvala puno. Hvala Tamara. Dobroveče od mene. Ja moram da prvo pohvalim Đedovića. Hvala. Da mi izvinite, ali moram da pohvalim Marka. Hvala. Nadam se sa one ne ljute. A dodala bi, naravno te pohvalim za ponašanje u kući. A to, to je to već zaista hvala. Na sceni znamo da ne pokazuješ mnogo, ali zato u kući.
Evo njima ova. Tako je. Milice, mnogo si lepša kada se doteraš, središ. Ipak u kući si onako i bez šminke. Stalno si nešto smorena. A ovde kada se pojaviš, evo večera smo videli da zaista umeš i da vladaš scenom. Hvala lepo, ali sa kakvim ljudima živim, dobro sam i onako. Dobro se i onako nosim. Hvala. Možda da promeniš, evo imaš još malo vremena do kraja, pa da se malo više sređuješ. Da... Pa ne bih ništa da menjam, promenit ću neke stvari po izlasku odavde, tako da dovoljno će biti što neću da provodim vremena sa ljudima sa kojima sam sad. Mm-hmm. Sandra, što bi se reklo, ti si jedna zvezda, ne zvezda nego zvezdetina. I to si pokazala i večeras i tokom svake Zadrugovizije i ja mogu samo da ti čestitam na tome. Hvala puno, hvala. Filipe. A, ništa, znamo šta će Marko posle Zadruge da otvori. Školu ples, definitivno. Znači, rekao posle... Školu plesa ćeš otvoriti da. Kada, da. Školu sedenja. Definitivno. Sandra, bila si odlična. Pre svega da te pohvalim za izgled. Smršala si, lepo izgledaš, nikad bolje. Za pevanje, stvarno glupo da te mi komentarišemo, si bila brutalna. Milica, ti si je lepo ispratila i što se tiče scenskog pokreta, tako da sve pohvale za večerašnji nastup. Hvala lepo, hvala puno. E, upravo sam to htjela kažem da u kategoriji scenski pokret pobedi koji nema, pobedit će večera sigurno Marko Đedović. Hvala vam, bili ste sjajni. Hvala svima. Hvala.